ići po površini vuku zabucao. Eto. Šta bi jedino? Nije ni udica zakačala, nego se si zalepila za... Ne, ne, snimi ovog vagabunda ovde, Ivana, ovako, golo zdravo. Pogledaj ti kako ona lepo uhvatila, sisa, mamo, jeme. Sisa, sisa, ti lipo. Kuka tako nije. Znao sam! Sad smo najbali, sad ne možemo da živimo. Jo! I to na šera, ja! I to na ovog, na ovog silikonca. Zašto pecaš na mom mjestu? Parasilca. Ja! Vidi ga, ali si Kenjara. Zašto? Pa ovo je kilo i 600-700. 25 kilo. Jooj! Sada će nam dugo. Aj pomazi, aj slobodno. Aj pa tipni, aj, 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 da natrenim šta. Aj, aj. Evo, evo. Pogledaj ovo, majke. A ovo sunce. Strašno. Strašno. Ovo da ne veš. Ja mislim da sam i manje gotov. Koji ti nešto planirati? Jesu. Mislim, možda tu somu udarili to. I smuđa, i soma, i bucova, i sve živo. Ja ništa. Dobro, bucova jes, i tog jednog smo nisu. Ne znam ja, brate, to da... Trine, ne znam, ne znam. Pogledaj ovo. O, o, nemoj da kopira, pa nije u redu. Jedi. Mi kad me neko odmah uzme, da ja bacam i odmah on uzme, da bacam. Prvo probuš da glavim njero. Ne, ne, ne. Ne, mislim da izvadiš. A šta je isti mi djel? Aj, spadni odmah sam, aj. Pa to nije fair. Šta ja imam, već? Dađe snimam da zna. Ja bi voleo to da... Ja nisam gas... Evo pa, i ovaj se ne računa. Je, pa šta mu? Ma boš me briga, bre. Smo rekli u čancu. Ođe, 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 ođe. Ha? Hoće ja dumati na glavinjar. Ovo je lagano, vrat, ovo ne može ni dno da dohvati. Štuk! Ej! Bolje pojela, jebote. Šta te je ono što, što ne... Mamo je nekak ne... Gde je takvi štanci? Ovdje, vrat, ovdje. Jezi, zajebamo, dobri ovi šedovi. Otkidaj. Ima neko mi brano. Ovo je dobar. Daj, jednom da vidimo da je on upeca s mogućem. Uuuu. Da pomogne? Uuuu. Ovo je ko... Čekaj, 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 čekaj. Ej, jeste sranki. Ej, idi, okay. Ko zna, zna. Čekaj da vidimo šta je uzeo. Po moja varalica. Svaka čast, svaka čast. Sad ćemo napraviti neku fotku, uhvati ga, zašto ne mogu ga odkačiti. Čekaj, čekaj. Zadrži ga samo čvrsto. Čekam da pređem ja na ovu stranu. Uvod si si seko. Ko, ja? Ne. Na prst, krv. Nisu, nisu. To je od njega. Aj, spuži ga vamo jednom da je mogu da... Da ja. Uuu, lep komad, svaka čast, svaka čast.